Prvo i osnovno pravilo vožnje po snegu jeste povećan oprez i prilagođena brzina. Svaka nagla promena može da dovede do katastrofalnih posledica. O bezbednosti vožnje u zimskom periodu razgovaramo sa načelnikom policijske stanice Šid, Zoranom Vukolićem. Dobrodošli u naš studio i hvala što ste izdvojili vreme za ovaj razgovor. Evo, kažite mi za početak, da li se vozači pridržavaju mera bezbednosti i pravila u zimskim uslovima? Prvo da vam zahvalim na pozivu, da pozdravim sve vaše gledalce i slušalce. A mogu da kažem da u zimskim uslovima vožnje vozači motornih vozila dužni su da se pridržavaju obaveza propisanih zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima, a koji se prevashodno odnose na obavezu posjedovanja i korišćenja zimskih pneumatika, gde je dubina šare gaznog sloja pneumatika ne sme da bude ispod propisanog zakonskog minimuma od 4 mm. Potom obavezno je da poseduju lance za sneg i vozila čija ukupna masa prelazi 3.500 kg moraju kao obavezan deo zimske opreme da poseduju i lopatu za sneg. Inače, posjedovanje i korišćenje zimske opreme zakonom je propisano u vremenskom intervalu od 1. novembra do 1. aprila. Da li se vozači toga pridržavaju i kakve su kazne? Pa vozači motornih vozila ispunjavaju zakonom propisane uslove u pogledu korišćenja zimske opreme. Koriste na zaista propisan način. Inače, zakonodavac je predvideo da za neposjedovanje i nekorišćenje obavezne zimske opreme u zimskim uslovima vožnje mandatnu, odnosno novčanu kaznu u iznosu od 5.000 dinara, dok ukoliko je neposjedovanje i nekorišćenje zimske opreme uzročnik saobraćajne nezgode, onda je kazna propisana u rasponu od 6 do 18.000 dinara. Evo, zima je još uvek traje. Da li je na teritoriji Srema, konkretnije na teritoriji opštine Šid, bilo težih nezgoda prouzrokovanih vremenskim neprilikama? Pa ja bih se ovom prilikom ograničio na područje policijske stanice Šid, za koje smo mi nadležni, kada je u pitanju bezbednost saobraćaja, i rekao bih da nismo imali saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima. U vreme praznika imali smo registrovane samo dve saobraćajne nezgode, i to sa manjom materijalnom štetom, gde se uzrok same saobraćajne nezgode ne može dovesti u vezu sa nepovoljnim vremenskim uslovima odvijanja saobraćaja na putevima. Dakle, i praznici su prošli relativno mirno, možemo reći. Kada je aspekt bezbednosti saobraćaja u pitanju, svakako. Šta je vaš savet vozačima, učesnicima u saobraćaju, jer nisu samo vozači učesnici u saobraćaju? Iskoristio bih ovu priliku da apelujem na sve učesnike u saobraćaju, pogotovo pešake, kao najranjiviju kategoriju učesnika u saobraćaju, da striktno poštuju sve saobraćajne propise kako bi nivo bezbednosti učestvovanja u saobraćaju podigli na jedan viši nivo. Da li bi nešto dodali kada su u pitanju mere prevencije? Svakako, dobro pitanje, i treba da mu se prida dužan značaj. Policijski službenici saobraćajne policije su 2018. godine kontinuirano radili na edukaciji najmlađih učesnika u saobraćaju, to su deca do 14 godina starosti. U saradnji sa Ministarstvom prosvete kontinuirano je vršena edukacija cele školske 2018. godine, dece osnovnoškolskog uzrasta, učenika prvih, četvrtih i šestih razreda, a sve u sklopu projekta Osnove bezbednosti dece, u svrhu i u cilju povećanja njihove bezbednosti učestvovanja u saobraćaju. Takođe, pored ovog edukativnog segmenta, patrole saobraćajne policije svojim redovnim patrolnim zadacima i dužnosti na terenu kontrolišu i regulišu saobraćaj na osnovu statističkih određenih punktova, kritičnih tačaka, deonica puta, gde samim svojim prisustvom
kontrolom vozača i vozila učestvuju na povećan stepen opreza kod vozača, a pogotovo sad u ovim nepovoljnim vremenskim uslovima odvijanja saobraćaja na putevima. Ja vam se najlepše zahvaljujem što ste izdvojili ovo vreme za gostovanje u našem studiju. Čestitam na 6. decembarskoj nagradi koja je pripala vašoj policijskoj stanici i želim i dalje da ovako bude mirno u našoj opštini. Hvala vam najlepše na pozivu i na prilici da učestvujem u vašoj emisiji i da se obratim građanima opštine Šid. Evo, čuli ste, zima još uvijek traje, iako su putevi suvi. Obratite pažnju, sačuvajte svoj i živote ostalih učesnika u saobraćaju.